U Sremskoj Mitrovici pronašli smo penzionerku Biljanu Divnić za koju se lepe metalni predmeti, ali i staklo i plastika. Evo i Marijanije, da, i Marijanije ovo bilo neverovatno. Ona je taj fenomen iskoristila, pa na pravi način pomaže drugima. Evo kako. Kogod je probao, uvideo je da se stvari mogu zalepiti za ljudsku kožu, ali vrlo brzo otpasti, uglavnom u zavisnosti od vlažnosti kože. Šta god, međutim, penzionerka Biljana Divnić prisloni na svoju kožu, to neće skliznuti, pasti ili se pomeriti. Na nju se stvari lepe verovatno oduvek, ali je sama pre oko 20 godina zapravo zaključila da posjeduje određeni magnetizam u sebi. I to dok je šila. Sasvim slučajno. Držala sam igu u ustima, ispala mi, zalepila sam u stomak. I onda sam isprobala, čisto onako da stavljam metal, znamo da magnet privlači metale, ali ja sam jako neobična, pošto na meni stoji plastika, stoji obično staklo, stoji akropol staklo i neke vrste tih nekih metala koji ne znam ni u čega su. Tako da sam ja možda i ne svakidašnja, ne znam da li neko još tako tu energiju posjeduje. Takozvani antivakseri mogli bi reći da je Biljana preterala sa vakcinama protiv koronavirusa. Ali moramo ih razočarati jer to ovde nije slučaj. Verovali li ne, kako sama svedoči, ovaj fenomen doprineo je Biljani da se nikada ne razboljeva. Svi se rađamo sa energijom i svi posedimo neku vrstu energije. Tako da sam ja rođena sa tom energijom jer ceo moj život od detinjstva pa do sad, jel, nisam imala nikakve zdravstvene tegobe osim oni dečiji što svako ima. Osjećam, mislim, zdrava sam, lekare ne posećujem, trenutno jedno, mogu reći, 10 godina. Biljana je ekonomista po struci, radila je u opštini čak 35 godina, a po odlasku u penziju odlučila je da magnetizam u sebi usmeri na pomoć drugima. U 58. godini života je završila kurs za fizijatra. Šta god sam radila, bila sam uspešna, mogu da kažem. Tako da sam na našoj fizijatriji u Domu zdravlja sa decom, sa đacima, srednjoškolcima, ja bila morala odraditi praksu. Radila je masaže, svi su bili prezadovoljni, čekali me pacijenti, to je bio haos. Tako da sam za to vreme, 3 meseca tamo, jako puno pomagala ljudima i tamo su mi merili magnetno polje. Nije bitno koliko dana radim, ja se ne zamaram, ja se ne umaram. Kako već 10 godina masira i pomaže ljudima, naša Sremica kaže da ni jednog dana nije živela kao prosečna penzionerka. Jedino što su joj ruke vrlo tople, pa se mnogi boje da ih Biljana ne opeče ili da ih ne udari struja. Ali to je naravno nemoguće. Iako još nije proverila da li može sprovoditi i struju, ostavili smo mogućnost otvorenom. Jer od ove Mitrovčanke zapravo ne znamo šta još možemo sve očekivati.